Ovde u sportskoj hali u Rumi danas je izbio požar, kako smo saznali, u pitanju je tavanski prostor gde se nalazi arhiva. Naravno, odmah po dojavi predsednik opštine Ruma Slađan Mančić je došao na lice mesta. Predsedniče, požar je brzo lokalizovan, nije bilo povređenih na sreću. Dobro, na sreću nije bilo povređenih. U 13.50 je usledio poziv i ka vatrogasnoj brigadi i ka nama da na najvišem spratu sportske hale pulja dim. Vatrogasci su vrlo brzo reagovali, tu moramo priznati, i ljudi su pod maskama ušli s obzirom da je bilo puno dima, i po izveštajima koje dobijamo iz minute u minut, uspeli su da lokalizuju požar koji je počeo da se razvija, rekao bih, s obzirom da u prostoru na poslednjem spratu hale, u tom prostoru se nalazi dosta kutija sa papirima. Hala je evakuisana, svi zaposleni su izašli na ulicu van prostora radi bezbednosti, i u ovom momentu požar je lokalizovan, čeka se da se raziđe dim, s obzirom da su svi otvori na hali i ventilacija koja služi inače za odvod vazduha iz hale, otvoreni da se dim raziđe, i na svu sreću prošli smo mnogo, mnogo, rekao bih, bezbolnije nego što je to moglo možda biti u nekom drugom momentu. Još uvijek se ne zna uzrok požara, ali se pretpostavlja da su instalacije. Pa dobro, ja ne bih da licitiram i da nagađam. Mi smo tražili od gospodina Pejića, koji je također bio na licu mesta, načelnik sektora za vanredne situacije i Sremske Mitrovice, tu je i načelnik policijske stanice, apsolutno 3-4 vozila vatrogasaca je učestvovalo u ovome. Mi smo tražili da službe koje su specijalizovane za te stvari utvrde pravi uzrok ovog požara, s obzirom da imamo raznih situacija, želimo da se to ipak utvrdi da bi mogli da izađemo u javnost šta je uzrok. Da, naravno, tome ćemo mi obavestiti naše gledalce. Predsjedniče, hvala vam za ove informacije. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, dakle, požar je brzo lokalizovan, čeka se i ta potvrda šta je uzrok ovog požara. Najvažnije je da je požar lokalizovan na vreme i da nije bilo povređenih osoba. Dakle, uzrocima požara u našim narednim informativnim emisijama.